dobrodošli u prednovogodišnji webinar u organizaciji portala Naša mreža. Ja sam Ivan Minić, glavni odgovorni urednik portala i jedan od ljudi koji najčešće pokrivaju oblast marketinga, ali koji piše i na neke druge teme i često pišem te kolumne koje su vezane za realnost našeg tržišta, realnost poslovanja, izazova koje poslovanje nosi, partnerskih odnosa i svega onoga sa čime se preduzetnici susreću kada posluju na jednom ovako neobičnom i dinamičnom tržištu, ajde da tako kažem. Današnja tema je nešto čime se ja dosta bavim u prethodnih 15 godina i pričao sam sa više stotina ljudi upravo na ovu temu kada su u pitanju njihove bile biznis ideje. Dakle, da li vaša biznis ideja ima smisla? Hajde da, kao i do sada, imamo istu strukturu, da prva stvar bude o čemu vam neću pričati. Neću vam pričati o tome kako da dobijete biznis ideju, jer to je potpuno jedan drugi par rukava. Neću vam pričati o tome šta su aktuelni popularni biznis modeli danas, pa da se onda vi možda naslonite na to i idete dalje, jer prvo, ne može sve da stane u ovaj format, a drugo, na taj način bismo napravili webinar koji bi bio aktuelan sada, a za par meseci možda već ne bi bio relevantan. I neću vam pričati o onom, da kažem, procesu koji je tehnički, a to je kako registrovati firmu, šta odabrati kao pravni oblik i tako dalje, jer su to opet priče za sebe. O čemu ću vam pričati? To je kako da definišete svoju biznis ideju. Imate nešto, ali to nešto vama deluje kao biznis ideja. Vrlo verovatno nije. Ima dosta stvari koje su nedorečene. Pričat ćemo o tome kako da istražite tržište, testirate i validirate vašu ideju. Kako da procenite rizike i napravite neki vrlo grubi osnovni finansijski plan i kako da donesete odluku šta dalje sa idejom nakon što uradite tih prvih nekoliko koraka. Sad, na početku ću vam reći nekoliko generalnih poruka koje se odnose na manje više sve ljude koji dođu i pričaju i to uopšte nisu sad stvari gde analiziramo ideju. Prva je, ako nešto deluje previše dobro da bi bilo istinito, obično ili nije toliko dobro ili nije istinito. Ukoliko imate ideju koja vam je pala na pamet, a koja je vrlo očigledna i trebalo bi da su mnogi ljudi pre vas došli do te ideje, a baš niko nije, vrlo verovatno postoji razlog. Ili ta ideja nema smisla i ne može da se realizuje, ili su možda oni probali, ali vi ne znate za te pokušaje i propali su. Svakako, istraživanje je izuzetno važno i to je jedan od glavnih koraka koje treba da uradite u tom procesu o kome ćemo pričati malo kasnije. Druga stvar, i to se obično dešava ljudima koji pokreću neku svoju prvu biznis priču, entuzijazam je divna stvar, ali pokušajte da budete realni i objektivni. Dakle, ako vaša ideja funkcioniše za vas samo onda kada ste 100% entuzijastični i radite 22 od 24 sata dnevno na njoj, to je super, ali to vrlo verovatno nije održivo i vrlo verovatno nije onoliko dobro koliko vam na prvu loptu deluje. Postoji onaj stari vic koji kaže dva prodavca cipela su otišli u Afriku i vratili se sa potpuno suprotnim utiscima. Prvi je došao i rekao tamo niko ne nosi cipele, dakle nema tržišta za nas. Drugi je došao i rekao tamo niko ne nosi cipele, što znači da ako se mi pojavimo, mi ćemo zauzeti celo tržište. Kao i u svemu drugom u životu, istina je obično negde između, a ne na ova dva pola. I još jedna stvar koja je isto važna, koju često ljudima koji dođu da me pitaju kažem, oni me uvek pitaju za moje mišljenje. I ja im uvek kažem da ono u suštini nije važno ako ja nisam ciljna grupa. Ja ću uvek pokušati da se izmestim iz svojih cipela i da pokušam da razmišljam iz ugla ciljne grupe. Ali ukoliko je ciljna grupa meni toliko daleka, ja vrlo verovatno ne znam kako ona razmišlja. Ako je ciljna grupa neko ko ima potpuno drugačije interesovanje od mene, drastično je drugačiji uzrasno, ako je ciljna grupa tinejdžerka koja voli sve što je lepo, roze i fluffy, ja sigurno ne znam
da li će se njoj vaša ideja dopasti. Znam da vam kažem kako da testirate, da vidite da li je to slučaj, ali to što ja možda mislim da vaša ideja nije dobra, nema možda neku specifičnu težinu kako bi trebalo da bude. Ali ajde da krenemo redom, da probamo da ovo postavimo kroz neku strukturu. Šta je vaša ideja? Da li umete da tu ideju objasnite u jednoj ili dve rečenice, da sve ključne stvari vezane za nju kažete? To je jako važno, zato što vrlo često kada pričam sa ljudima koji dolaze sa nekom prvom biznis idejom, oni kažu neke stvari koje su važne, ali neke opet od ključnih stvari potpuno preskoče. Na primjer, ono što najčešće ljudi kod nas preskoče je gde se tu pravi novac. Mi ćemo sada napraviti ovo i ljudi će poludeti za tim i ok, hajde krenemo sa nekom realnom pretpostavkom i hajde da vidimo koji je ono trag novca kroz celu tu priču. Gde se tu stvara razlika u cijeni, gde se stvara neka vrednost i gde to može da napravi novac, koliki, kakav i tako dalje. Možemo da pojednostavimo, opet da vas provedem kroz neku vrstu koraka. Ajmo red. Zašto je vaša ideja važna? Koje probleme rešava vaša ideja? Da li su to realni problemi? Da li su to problemi dovoljno velikog broja ljudi? Ko su vaši ciljni korisnici? Koliko njih ima? Da li oni sebi mogu da priušte vašu ideju? Šta je jedinstveno za vaše rešenje? Šta je ta USP, Unique Selling Proposition? Na koji način se ono razlikuje od nečega što već postoji na tržištu, a posebno ako ništa ne postoji na tržištu, ok, zašto ništa ne postoji na tržištu ako postoji realna potreba za tim? U ovoj prezentaciji sam koristio marketing i biznis planove koje su kompanije objavljivale na sajtu ventu.rs za njihove crowd investing kampanje. Koristio sam ih zato što imamo dovoljno različitih kampanja koje su bile i dovoljno različitih investicionih profila na kojima se može videti svašta nešto zanimljivo kako određene firme prikazuju stvari o kojima pričamo. Želeo sam da iskoristim to pre svega zbog toga što u tom slučaju onda pričamo o realnim biznisima koji posluju na ovom tržištu ili i na ovom tržištu pored ostalih. Možete te profile naći ukoliko odete na ventu.rs, uđete u bilo koju od kampanja i vidjet ćete preuzmi investicioni profil i tu naći kompletne detaljne prezentacije, jer ja sam naravno koristio samo screenshotove pojedinačnih stvari koje su mi tu bile interesantne. Ali evo, kada pričamo šta je to USP nekog proizvoda, imamo iz prve kampanje koja je tamo realizovala za kompaniju Bubaja DO, da su nekoliko stvari, kvalitet sastojaka, rok trajanja i vrhunski ukus. To ima naravno detaljnije šta je tu bitno. Zašto su ove tri stvari istaknute? Pa zato što oni prave sirove kolače i hladno sjeđene sokove i ljudi koji kupuju tu vrstu proizvoda vrlo drže do toga da je kvalitet sastojaka visok. A sa druge strane, sirovi kolači su proizvod koji obično se trudi da ima ukus kao, nazovimo to tako, pravi kolači, konvencionalni kolači sa šećerom. I vrlo često ne uspeva u tome, ali bude dovoljno dobro. I onda mi sebi opravdamo to što jedemo nešto što je možda manje ukusno time što je zdravije. Sve je to super, ali nije loše prosto razumeti sve pozicije i sve odnose i šta je korisnicima u celoj priči važno. Neću čitati detalje sa ovih slajdova, to možete vi, fokusirat ću se na ključne stvari. Imamo recimo na sličan način profilisano kada je kompanija Pet Klub plasirala svoju kampanju i želela da prikupi novac za širenje na tržištu. A to je da kažemo, na tržištu postoje tri tipa igrača, odnosno tri tipa objekata, a da u tom srednjem formatu koji je možda najinteresantniji, jer može da bude dovoljno radnji i dovoljno asortimana da se ostvari neki veći promet i slično,
nema dovoljno igrača. Postoji nekoliko igrača koji pokrivaju velike formate, postoji mnogo igrača koji pokrivaju male formate, ali to, ta neka zlatna sredina nedostaje i to je, da kažem, jedna od prilika, jer to što trenutno to predstavlja 5% tržišne vrednosti, ne znači da tu nema jako mnogo prostora za rast, što opisuju na nekim drugim slajdovima. Da bismo došli do nekog zaključka iz ovog prvog dela, poenta je da pokušate da napišete kratak opis svoje ideje koji kaže moj proizvod ili usluga pomažu konkretno ovoj ciljnoj grupi da reši konkretan, jasno definisan problem pomoću konkretnog rešenja. Postoje mnogi načini na koji to možete da uradite. Ako ste gledali američke serije, oni često koriste primere poznatih biznisa i biznis modela da opišu nešto novo. Lupit ću sad, ali umjesto da vam objašnjavaju da postoji, specijalizovani pet taksi, oni kažu Uber za vlasnike kućnih ljubimaca. Ili, lupam sad, specijalizovana delivery služba koja donosi lekove, jer za lekove treba da imate recepte i sve ostalo, donesi ili Volt za lekove i slično. Može i tako, ali morate da objasnite šta je to, zbog čega je to važno. Sad, što se tiče tržišta, to nam je negde druga velika tema. Treba da damo odgovore na nekoliko važnih pitanja. Prvi je da li postoji realna potražnja za ovim, da li postoji neka konkurencija i ako postoji koja, a ako ne postoji, zašto ne postoji, i da li se vi razlikujete od konkurencije, da li, da kažem, ta vaša ideja u tom smislu igra. Zanimljivo je ispratiti kako neki trendovi kod nas kasne nekoliko godina, neki nekoliko meseci, a neki stignu gotovo odmah. Zašto vam to kažem? Pa zato što postoji jako puno vrlo uspešnih biznisa koji su nastali tako što je neko putovao, video nešto negde u Evropi i doneo to ovde i otvorio i imao dobre rezultate. Naravno, ima i mnogo njih koji su radili to isto, ali se nije primilo. Ali oni koji su napravili dobre rezultate, koji su se primili, nam govore da je ovo model koji možda može da bude interesantan i ima smisla o njemu razmišljati. Što se tiče istraživanja tržišta, daću vam par nekih predloga sa čime to možete da radite. Neke od ovih stvari za tržište Srbije nisu baš na najvišem nivou, ali ok, može da se proba, može sa tim nešto da se uradi. A krenemo red. Prva stvar, Google Trends, besplatni Google alat koji vam kaže koliko se često pretražuju neki izrazi i neke fraze koje vam mogu biti interesantne. Imaću kasnije neke primere pa ćete vidjeti. Druga stvar je što možete uvek da uradite anketu sa potencijalnom publikom. Kad kažem anketu, to bi trebalo da bude nešto relativno kratko, 1, 2, 3 pitanja, ne više. To može da se uradi online, može da se uradi uživo. Možete da se oslanjate na postojeće istraživanja tržišta. Za neke stvari ih možda nema dovoljno, ali za mnoge stvari ih zapravo ima dovoljno ako dovoljno zagrebete i potražite i potrudite se. Onda zatim analiza konkurencije, prvo lokalno ako postoji, ako ne postoji onda ima smisla da idete i regionalno. Najčešće se gleda tržište bivše Jugoslavije, ali regionalno je kod nas i Mađarska, Rumunija, Bugarska i sve ono ostalo što je blizu, i Austrija može da se gleda kao regionalno jer je dovoljno blizu da je to trend koji može lako da dođe kod nas vremena. Sad, konkretno, kako izgleda kad koristite Google Trends za neku stvar? Nisu uvek svi rezultati najprecizniji, posebno za istorijske podatke za nešto što je pre 2010. Kod nekih stvari ćete vidjeti da tu postoje neki skokovi i da postoje neke anomalije u tim podacima, ali što su skoriji podaci, to su, da kažemo, precizniji i jasniji. I evo kako se od 2006. 7. 8. na ovamo podiže interesovanje za pića koja su bez šećera, i ovo je statistika sa globala. Sve to možete da podešavate kad radite istraživanja. Nažalost, za dosta stvari, ako gledate samo Srbiju, nećete imati dovoljno rezultata. Ali ok,
hajde da krenemo sa onim što možda ima. Recimo, primetili ste taj trend da je broj lokala koji prave burgere u prethodnih 10 godina drastično porastao i ovde vrlo jasno može da se vidi taj trend na nivou Srbije, gde do 2016. 17. je on prilično ravan i miran, ali onda kreće značajno da raste, ili možemo čak da kažemo od 2014. baš tih 10 godina značajno raste. Ono što možete isto da uradite, što ima smisla da se uradi, jeste da uporedite nekoliko različitih termina, kako se ponašaju i kakvi su jedni u odnosu na druge kada je intenzitet pretrage u pitanju. Pa sam ja uzeo i napravio jednu podelu koja kaže, pratimo koliko ljudi traže burgere, koliko traže vegansku hranu i koliko ispituju espresso, odnosno koliko traže espresso. I vidite da, burger ima najveći rast, ali i ova dva imaju neki svoj rast. Imate prosek sa leve strane u malom grafikonu, a ovde vidite kako se to menjalo kroz vreme. Takođe, ono što sam hteo da pokažem kao primer, što eto, u Srbiji može da se istražuje na nekim velikim tržištima, verovatno ne bi imao smisla. A ako uporedimo hamburger i pljeskavicu, vidite kako oni plešu kroz vreme i kako postoji rast jednog, postoji rast drugog, ali su realno tu negde i kada gledamo proseke, pljeskavica je nešto iznad i dalje. Što negde jeste i realnost tržišta. Sad, to je kako izgleda otprilike na Google Trends. Vi možete izabrati reči koje ćete tražiti ili fraze i vidjeti kako se ponašaju. Ono što isto možete da uradite je da samo odete na Google i da na Google uradite pretragu i vidite koliko rezultata ima za neki pojam. I ako ima dosta rezultata, odnosno uporedite to sa nekim stvarima za koje znate koliko su popularne, ne znam, ako hoćete da pravite nešto što je zanimljivo piće za mlade, onda probate, ne znam, koliko bubble tea ima pretraga za Srbiju i onda vidite da li ima smisla praviti nešto alternativno ili je to možda nešto što ima smisla da postoji, ali će imati tih par lokala koje ljudi prave i to je otprilike to. Ali postoje, da kažemo, dva mesta na kojima ima smisla da uradite pretragu. Prvo je da vidite šta sve postoji na Google od toga. Drugo je da vidite šta sve postoji na YouTube od toga, od informacija relevantnih za to. Jer ako ima dosta zanimljivih klipova i dosta ljudi se pita nešto i preporuke kako da prave kući neko jelo i slično, to je jako dobar, recimo, indikator za tu industriju. Ako tako nešto postoji, vi prvo imate dosta dobrih lokacija, dosta dobrih videa na kojima možete da oglašavate kada otvorite restoran ili šta već planirate, a takođe, da kažem, vidite trend da postoji više interesovanja kada je to u pitanju. Naravno, ako pravite nešto za mlađe, ima smisla da pretražite i TikTok, ima smisla da možda pretražite i Instagram, ali ja da kažemo da je ovo neki ok početak. Vratit ću se sada na onaj deo koji se odnosi na konkretne prezentacije kompanije, odnosno investicione profile koji su korišćeni na Ventu. I imajte u vidu da je ovo od pre, dobre 4 godine. Imamo primjer kako se brend Zdravo Slatko, koji je u tom trenutku prikupljao investiciju, kako se rangira u odnosu na slične proizvođače. Pa sad neki od njih jesu, da kažem, imaju i proizvode koji su bez šećera i veganski, neki su i bez toga, ali spadaju u istu industriju, pa ima smisla napraviti neku vrstu distinkcije, ali vidite kako to otprilike izgleda. Otprilike je ova situacija kada je u pitanju brend Zdravo šećeru. Brend Ro, koji je mnogo više eksplodirao u prethodnih nekoliko godina, je u tom trenutku imao ovu konkurenciju. Dakle, ništa od toga nisu neki ogromni sistemi, ali jesu neko ko ima, da kažemo, lep deo tržišta u tom trenutku i ovo su kako se konkretno Ro u odnosu na njih rangira. Bilo bi zanimljivo vidjeti regionalno, ali tu trenutno nemamo primjer. Imamo primjer iz jedne od narednih kampanja, a to je za brend Šumska tajna, koji je napravio svoju
analizu konkurencije kada su u pitanju premium namazi, u njihovom slučaju sa šumskim pečurkama, ali generalno veganski namazi, što je uglavnom humus i slične stvari. Ovo je lokalna konkurencija i tu su negde opisno kako se oni rangiraju u odnosu na njih, a ovo je regionalna konkurencija i tu postoji, da kažem, malo više igrača, velikih igrača na tržištu i negde ima smisla gledati tu celu priču. I sad, oni su naravno radili još neke stvari koje su interesantne, a to je, dakle, mapirali su neke trendove. I imaju podatke, a dole vidite u dnu slajda iz kojih istraživanja su ti podaci, što je isto jako važno. Dakle, to je ono kad kažem, potražite istraživanja, vrlo verovatno i za ono što vi želite ima istraživanja. I ovde kaže, u Ujedinjenom kraljevstvu je ovakav trend, u Sjedinjenim državama je ovakav trend, postoji verovatno trend rasta i o tome ima više i na istraživanjima možete vidjeti više i to je ono što je negde realnost, postoje tu i mapirane neke naše, da kažemo, snažne strane, a to je da je Srbija veliki izvoznik pečuraka, šumskih pečuraka i naravno ako ste izvoznik šumskih pečuraka to znači da je proizvod dobar. To isto tako znači da ako imate dobru recepturu i kvalitetnu uslovnu proizvodnju, da onda možete da napravite i dobar finalni proizvod, a ne samo dobru sirovinu. Još jedan primjer, Maglijan kampus na Divčibarama je napravio isto uporednu analizu, šta još postoji slično kao što oni nude u Srbiji i Crnoj Gori i sa glavnim osnovnim karakteristikama, ali takođe i sa nabrojanim prednostima koje Maglijan ima u odnosu na te lokacije. Te prednosti možda jednoj ciljnoj grupi predstavljaju prednost, možda drugoj ciljnoj grupi ne predstavljaju prednost, predstavljaju manu, ali ovde je to izlistano i samim tim je važno. Još jedan primjer, isto iz tih prezentacija, konkretno za PET klub, je najveći igrači na njihovom tržištu, gde su oni izvukli sve neke bitne i finansijske parametre. Jedna stvar je prihod za 22. profit u prethodne 4 godine, market share, broj radnji sa, da kažemo, nekim specifičnostima u celoj priči, lokacije i sve ostalo. Dakle, napravili su neku uporednu analizu u odnosu na ostale igrače na tržištu. Sad, naravno, opet i ovo su podaci koji su stari 2-3 godine, verovatno je sada drugačije nego što je bilo, ali jeste vrlo interesantno kada pogledate i generalno njihov investicioni profil je veoma bogat, jako dobrim podacima, jer su oni, zahvaljujući pristupu nekim dobrim istraživanjima, recimo Euromonitoru, koji ima baš mnogo podataka o mnogim oblastima, imali, da kažemo, jasan trend rasta po svim zemljama Evrope, relacije sa tim zemljama, primjera radi, ne znam, nismo vrlo slični po broju stanovnika i svim ostalim parametrima jednoj Slovačkoj, pa ako se nešto sa Slovačkom dešava na određeni način, postoji šansa da se dešava i kod nas. Ali dobro, kažem, ako vam je ovo interesantno, poskidajte sve njihove investicione profile sa sajta i onda pogledajte šta odatle korisno možete da izvučete. Još jedna bitna tema koja se nismo dotakli, a dotaći ćemo se sada za početak, a imat ćemo još malo više detalja kasnije, to su finansije, veličina cele priče i obim i cena koštanja. I ono od čega možemo da krenemo je koja bi ugrubo trebalo da bude cena proizvoda. Cena ka kupcu. Takođe, trebalo bi imati ugrubo i koja je proizvodna cena. Koji je neki minimalni broj kupaca koje očekujete na osnovu parametara koje znate, koliko ti ljudi imaju godina gde treba da žive, koja je njihova platežna moć i tako dalje, koji je neki maksimalan broj kupaca i da li su ti parametri takvi da to
za brand ima smisla, jer naravno da nećete zauzeti 100% tržišta tih kupaca. Ali ako ukupno ima 50.000 ljudi u Srbiji koji se uklapaju u profil, a vaš cilj je da imate 20.000 kupaca mesečno, vrlo verovatno će biti jako teško da vi baš brzo dođete do toga da 40% tržišta, potencijalnog tržišta, kupuje vaš proizvod. Takođe, važno pitanje je šta je minimalno ulaganje za start. Zašto je to važno pitanje? Zato što sam jako mnogo puta naišao na to da ljudi ne razmišljaju na način da neke stvari prosto mogu da se urade na više načina. Zašto to kažem? Evo, ovde imamo pred nama jednu lepu flašu sa, recimo, sokom od narandže. Da biste napravili ovu flašu, treba da imate fabriku. To je logika koju ima većina ljudi koja hoće da krene u proizvodnju sokova. Da je potrebno da imaju fabriku. Zapravo, postoji mnogo fabrika u Srbiji, čiji kapaciteti su popunjeni 20, 30, 50% i za vaš početak, start vaš i prvih nekoliko meseci dok vidite da li tržištu uopšte to je interesantno, mogu oni da pune za vas to. Neki od njih mogu bez problema da pune vaše proizvode, jer količine koje vama trebaju oni mogu da napune za nekoliko dana i onda vi možete dalje da probate. Za gomilu stvari koje nisu, da kažemo, takvog tipa, nego su proizvodi koji su zanatski, skuplji, manje su količine, za početak mogu da se pune i u nekim uslovima koji nisu industrijski, dokle god ispunjavaju sve ono što je neophodno po, da kažemo, HASAP-u i ostalim stvarima, ali nije neophodno da to bude industrijska proizvodnja, može da se radi i drugačije. U tom nekom periodu, pre nego što se registrujete, pre nego što krenete da prodajete proizvod, dok još testirate, potpuno je okej da napravite nešto kući i testirate prvo na krugu prijatelja, onda dalje. I objasnit ću vam zašto nije dovoljno da testirate na krugu prijatelja, ali je sasvim okej da se počne odatle. E sad, ciljna publika. Glavno pitanje je da li problem koji ste vi identifikovali za koje nudite rešenje, ciljni korisnici uopšte prepoznaju. To je ona priča da ove godine niko ne može da nađe zimske gume, zato što se prošle godine prodalo mnogo manje zimskih guma nego inače, jer je bila topla zima. I onda su svi povedeni tom logikom i ove godine naručili manje. Doduše, ni sad zima nije bog zna šta, ali bio je onaj jedan sneg, pa zbog toga su ljudi kupili zimske gume i to što je imalo je kupljeno i to nam je što nam je. Dakle, ako vi pokušavate da prodate zimske gume u Africi, verovatno se nećete usrećiti. Možda ima neko ko planira iz Afrike da ide u Norvešku kolima, ali verovatno ih nema mnogo. I vrlo je važno da se razmišlja o tome da li to što se vama čini kao dobra ideja, ljudi prepoznaju kao realan problem. Da li žele rešenje koje nudite? I tu je mnogo važno kako ih pitate, zato što vrlo verovatno će vam reći da žele, ali je pitanje šta dalje sa tim. Da li tih korisnika ima dovoljno, to smo rekli malo pre, ali i ovdje ima smisla to, da kažemo, testirati i onda koliko su spremni da plate za to rešenje. Jer ako imate savršeno rešenje za njih, koje je 2,5 puta skuplje nego što su oni spremni da plate, vrlo mali broj ljudi će se zaista odlučiti za to rešenje. Oni kojima je to jako važno, koji baš nikako ne žele da rizikuju, ali što je veća diskrepanca između željene cene i vaše cene, to su manje šanse da ćete napraviti dobru prodaju. Ima jedna knjiga, a možda i ne morate da kupite knjigu, pošto je sve dostupno i kroz online predavanje, a knjiga ima i recenziju koja je napisana na našem sajtu pre nekoliko meseci. Knjiga se zove Mamin test ili Mom test. Autor je Rob Fitzpatrick i u njoj dobijete niz saveta kako da razgovarate sa klijentima, posebno u tom procesu istraživanja tržišta i testiranja ideje, i zove se Mamin test zato što vam kreće od premise da nije dobro da pitate mamu da li joj se sviđa nešto što ste smislili, jer ako ste iz normalne porodice, mama vas voli i ona ne želi da vas povredi. Tako isto i prijatelji ne žele da vas povredi. Tako da nije dobro pitanje da li vam se sviđa moja ideja.
to ne znači ništa. Meni se sviđa svašta nešto, ali to ne znači da sam ja spreman da se investiram u toj celoj priči. Ja sam izvukao nekoliko ključnih pointi za koje bih volio da vas zainteresuju, a onda potražite, preslušajte neko od Robertovih predavanja, zaista su sjajna, ima ih besplatno na YouTube-u, ili kupite knjižicu, mada mislim da je trenutno nema u prodaji, ali svakako sve možete naći online i onda testirate celu stvar. Evo da krenemo od par nekih postavki koje on obradio. Prvo pitanje je da li biste koristili ovu aplikaciju. To nije dobro pitanje zato što ćete dobiti veoma iskrivljen odgovor. Upravo iz onog razloga kao od malo pre ljudi ne žele da vas povrede i uvrede i reći će da, ali ako budu trebali da nešto urade po tom pitanju, naročito ako treba to da urade ne pred vama, nego kad vi odete, vrlo mali procenat će zapravo to uraditi. Vi treba da donesete zaključke na osnovu njihovog ponašanja i toga šta oni rade, a ne šta oni pričaju. Zato je dobro pitanje kako trenutno rešavate ovaj problem. Znači, pričajte o njima, o njihovom životu i vidite da li u njihovom životu ima mesta za ovo vaše. Na primjer, umjesto da pitamo da li bi koristili aplikaciju za vežbanje, pitamo kada ste posljednji put pokušali da se organizujete za vežbanje. Jer možda nije problem u aplikaciji ili treneru. Možda je problem u tome da oni ni ne dođu tamo gde bi trebalo da vežbaju ili ni ne odvoje vreme ako vežbaju kući. Imamo i 3 ključne greške u tim razgovorima. Pričamo više nego što slušamo, što znači da vi sednete sa nekim i onda ga ubijete time koliko je vaša ideja sjajna, a nije razgovor o vašoj ideji, nego o njihovom životu. Postavljanje sugestivnih pitanja, jer ako želite da dobijete odgovor da, onda vi prilagodite pitanje tome da ima veće šanse da dobijete odgovor da, a nije u tome poenta. I ignorisanje signala o pravim problemima. I to je jedino što ću vam još, da kažem, izvući u celom primjeru. Šta znači ignorisanje signala? Šta tražimo u odgovorima? Ako je odgovor koji smo dobili generički neodređen, onda neko izmišlja. Onda neko želi da vas ispoštuje kroz konverzaciju, ali suštinski nije investiran. A dobar signal su specifične stvari, detalji, neke realne frustracije i onda znate da osoba stvarno ima taj problem. To ne znači da će sve biti super, ali ta osoba je, nazovimo to, kvalifikovani lead od koga možda nešto može da bude. Osoba kojoj kažete jel da je situacija sa parkingom u Beogradu užasna, a ona vas pogleda i kaže da. Ta osoba vjerojatno nema kola. A osoba koja će da podeli svoje traumatično iskustvo je osoba koja zaista razume to. Ali da li će vam podeliti to iskustvo? Mnogo će se pre to desiti ako ne krenete od postavke u kojoj već nekome nešto namećete. To je ono čuveno kako u Subotici kažu nećeš kafu. Jeli, kroz pitanje nekome sugerišete šta bi trebalo da bude odgovor. Šala, naravno. Ali da se vratimo na onu flašu soka od malopre. Da ne biste pravili fabriku i da ne biste pravili ogromnu komplikaciju oko te flaše soka, imate barem 2 prijatelja, sad ih ima i više, ali ajde kažemo 2 su najčešća. To su Google i Meta kao sistemi, gde možete vrlo lako da testirate i validirate svoju ideju. Sve što treba da uradite, da kroz istraživanje, procene i sve ostalo mapirate ko su ti neki ljudi koji su vama interesantni, pa recimo ako je taj sok baš dobar za mame ili porodilje ili bebe i slično, onda gađate onu publiku koja u to se uklapa, da li po ponašanju, da li po uzrastu, po nizu nekih kriterijuma koje vam nude ove platforme i onda za njih napravite jednu lepu landing stranicu na kojoj su osnovne informacije, poziv na akciju. Mislim, ovdje sam samo dao primjer, ne mora to da izgleda tako. Imate u webinaru koji je držao Danijel Milošević kako može da izgleda jedna landing stranica. Sve neke ključne vrednosti, sve neke ključne poruke i tu ih pozovete da naprave konkretnu akciju, dodaju u korpu i kupe. Ne možete naravno da naplatite, ne možete da im isporučite nešto što još uvijek ne postoji,
ali sama činjenica da su pokrenuli tu akciju govori da su prilično ozbiljno zainteresovani. To i dalje nisu kupci. Nije 100% onih koji dodaju u korpu kupac. Ali ako vidite da je, ne znam, od 500 ljudi u vašoj publici koje ste doveli na stranicu, 50 ili 20 dodalo u korpu i to vas je koštalo X, a znate otprilike da će prosječna porudžbina, jer ste na stranici iskomunicirali da porudžbina, ne znam, ispod 1600 dinara, nema besplatnu dostavu i tako dalje. Dakle, negde diktirate koliko će biti prosječna porudžbina. Vi na taj način možete da vidite šta realno možete da očekujete koliko će da vas košta kupac. Sad, hajde da se vratimo na finansije. Ok, koliko će vas koštati proizvodnja ili ta usluga? Kakva je moguća prodajna cena? Koji su prodajni kanali i kako sa njima? Zato što to što vi imate dobru cenu koja vama odgovara, imate tu neku maržu od recimo 30% sa kojom ste vi zadovoljni, znači da vi možete mnogo lepo da prodajete online i kroz svoj maloprodajni objekat. Ali ne možete da uđete u lance, zato što rabat koji lance traže je često veći od tih 30%. Nekada i nije, zavisi, ali je specifično i morate da uzmete to u obzir. Jer ako niste prisutni u lancima, možda nikada nećete doći do masovnog tržišta. Sa druge strane, saradnja sa lancima može da bude izuzetno komplikovano, jer oni često povuku velike količine, onda nešto što ne prodaju vam vrate pred istek roka, onda kasne sa plaćanjem, dovedu vas u situaciju da vi njih treba da kreditirate i što kažu često proizvođači koji su prisutni u lancima, ja samo da izdržim dok ne plate prvu fakturu, a onda svakog meseca to ide nekim normalnim tokom, ali može da se desi, bez obzira na to što ste potpisali u ugovoru, da vam kasne sa plaćanjem 6 meseci, a da je to neka ogromna količina novca za vaš mali biznis. I to može da bude okej, ali niko vam to neće reći unapred, osim ako ne pitate ljude koji su već prisutni tamo. A njih ako pitate, oni će vam verovatno reći kakvo je realno stanje i to je negde važno i treba uzeti u obzir. Zatim, koji su osnovni fiksni i koji su osnovni varijabilni troškovi. To vam je sve potrebno da biste mogli da napravite neku vrstu procene koliko će vas biznis da košta na nivou lansiranja, na nivou operative prvih 6 ili 12 meseci, da bi mogli da napravite finansijsku konstrukciju koja će vam reći ja ovo mogu da izdržim ili ne mogu. A ono što treba da računate je da će biznisu trebati barem 12 do 24 meseca da počne da radi u nekom ozbiljnijem kapacitetu. Ima slučajeva kada to nije tako, ali u proseku, osim ako baš niste negde jako izloženi, u proseku ako se stvari odvijaju nekim prirodnim tokom, to je ono koliko je vremena potrebno. Da li vi to možete da izdržite? Izvukao sam opet iz prezentacija sa Ventu neke zanimljive momente. Ovo je gde su recimo prisutni Zdravo, slatko i RO proizvodi bili u tom trenutku. Nekoliko trgovinskih lanaca, njihov sopstveni prodajni objekat i online narudžbine putem Instagrama, Facebooka i sajta sa dostavom u celoj Srbiji. To se promenilo umeđu vremenu, ali nije važno. Ovo vam je trenutno stanje stvari bilo kada je pravađena prezentacija. Kakva je situacija sa Šumskom tajnom? Oni su prisutni u preko 400 maloprodajnih objekata u Srbiji, imaju online prodaju u Srbiji, a pored toga su prisutni tada bili u 6 zemalja. Srbija, Bugarska, Makedonija, Južna Koreja, Nemačka i Hrvatska. Sa jedne strane, vrlo verovatno da su njihovi procenti i prihodi iz tih zemalja bili relativno skromni, ali to jeste neka vrsta garancije. Naredni korak je analiza resursa, ali i rizika. I ovdje treba da vidimo šta od resursa već imamo na raspolaganju. Da li imamo sve potrebne veštine koje su za taj posao važne. Da li imamo pripremljene finansije. Da li imamo potrebne konekcije da bi to mogli da startujemo kako treba. Jer ukoliko zavisimo od kurirskih službi, potrebno je da se obave neki razgovori sa njima. Ukoliko zavisimo od nekih drugih distributera, dobavljača, sa njima treba obaviti razgovor. Ako zavisimo od sirovina koju uvozi neka treća strana, i to treba uzeti u obzir pre nego što krenemo u celu priču. U svakom slučaju ima mnogo faktora i vrlo je važno da analizirate šta sve od resursa je potrebno, šta od toga imate na raspolaganju,
idealno trajno, a šta imate na raspolaganju privremeno, jer možda neko može da uskoči da pomogne za prvo vreme, i to je dobro da se startuje, da se umanje troškovi na startu, ali ne može na bazi toga da se gradi biznis, zato što biznis treba da ima trajno dostupne resurse u nekom smislu. Takođe, šta su glavni rizici i kako ih možete smanjiti? Nećete vi pretpostaviti sve i nećete imati sva rešenja, ali je dobro da imate što više toga popisano i da ste razmislili o što više stvari koje mogu da pođu naopako. Takođe, naravno, posebno za početak veoma važno, kako možete neke od ovih stvari koje su važne uraditi na alternativni način. Možete da uradite SWOT analizu, to je najjednostavnija i najčešća analiza koja se radi, i SWOT znači Strengths, Weaknesses, Opportunities i Threats, i ovde treba da popišete sledeće stvari. Kod snaga to su interni faktori koji pružaju prednost, na primjer visoka stručnost, inovativni proizvod i dobar imidž. Slabosti, opet sada interni faktori koji vas ograničavaju. Nedostatak resursa, zastarela tehnologija, loša organizacija, mali kapacitet i tako dalje. Prilike su eksterne. Eksterni faktori koji mogu biti korisni, na primjer rastuće tržište, tehnološke inovacije, slabljenje konkurencije. Kada radite na rastućem tržištu, čak i ako ne radite ništa, vi rastete. Problem je što ako na rastućem tržištu ne radite ništa, a neko drugi radi, on raste mnogo brže od vas. Ako tržište opadajuće, sav napor da uložite, nećete moći da rastete brzo. Ono što je važno, morate da uložite dodatni napor, nego u boljim okolnostima, da ostanete na istom nivou. Jer pita se smanjuje i 40% velike, srednje i male pite nije isto, iako je u svakom slučaju to 40%. Pretnje su takođe eksterni faktori koji mogu ugroziti uspeh, na primjer ekonomska nestabilnost, novi konkurenti, promene u regulativi i niz drugih stvari. Evo nekoliko primjera šta su biznisi stavili u okviru SWOT analize. Ovo je šumska tajna, jaki prepoznatljiv brend, jedinstven proizvod, veliki broj partnera, sve su tačne stvari. Trenutni manjak kapitala za značajnu ekspanziju je slabost, opportunity širenje na jugoistočnu Evropu, gde postoji velika povećanje tražnje za zdravom hranom i tako dalje. I threats, atraktivnost namaza od pečuraka će rasti, što može privući konkurente da pokušaju da ponude sličan proizvod. Ok, da li je ovo tačno ili nije, oni su ga tako definisali i onda ono što se dalje dešavalo sa njihovim biznisom i što se dešava, govori da li su dobro procenili ili ne. Evo primjer kako je to uradio Maglija. Strengths jedinstveni na tržištu sa posebnim fokusom na potrebe ciljne grupe. Bolje opremljeni i veći coworking prostori. Weaknesses, relativno visoka cena u odnosu na bazične usluge smeštaja u nekom hotelu. Opet, za ciljnu grupu to nije problem, ali da li ima dovoljno ciljne grupe? Opportunity, pioniri na tržištu, mogućnost stvaranja zajednice i broj IT stručnjaka, freelancera, digitalnih nomada raste. Sve je u principu tačno i sve je okej. Threats, sve veći broj hotela ulaže u nešto slično. I onda ako već imaju gro resursa tu, a treba samo malo da dodaju nekih stvari, možda je njima lakše da se izbore, jer oni već imaju dugogodišnji brend i tako dalje. Evo recimo malo drugačiji pregled toga, kako je to uradio, šta su neke prednosti, šta su opet negde USP-evi, šta je rekao Zdravo slatko. Direktni uvoznik ključnih sirovina. Jedinstveni recepti i procedure koje se ne mogu lako iskopirati. Konkurentna cena u odnosu na druge proizvođače. Proizvodi dostupni na svim kanalima. Svi proizvodi dostupni za manje od 48 sati, kontinuirano održavan kvalitet proizvoda i tako dalje. Realan presek, to zaista jesu bitne stvari i prosto, ako si direktan uvoznik ključnih sirovina, onih koji su za sirove kolače, da kažemo, skupe i specifične, to je dosta bolje nego onaj ko ima još jednu ili dve firme između od kojih svaka mora da uzme neki svoj deo u celom tom procesu. Takođe, ako imate dovoljno kapitala da, ne znam, ključnu sirovinu uzmete u većoj količini za celu godinu, možete dobiti vjerojatno bolju cenu. To su sad neke stvari o kojima treba razmišljati i planirati. Mnogo je teško planirati ako ne znaš koliko toga možeš da prodaš, ali ako već imaš dobro tržište i rasteš, onda možeš da optimizuješ neke stvari. Važna stvar za sam kraj je to da svi naši intervjui
sadrže, intervjui na portalu Naša mreža, sadrže vrlo detaljne priče kako su ljudi počeli. Tu možete za više od 70 biznisa da vidite kako su počeli, sa kakvim problemima su se susretali i šta su na kraju uradili, kako su došli do publike, tržišta i do nekog tržišnog rezultata. Mislim da je to jako važno i da mnogi od njih, iako možda ne rade isto što vi radite, se obraćaju sličnoj publici. I samim tim neki saveti koje mogu da daju i iskustva koje mogu da podele mogu da budu mnogo više vredne jer komuniciraju sa publikom za koju ste i vi zainteresovani. Takođe, na kraju svakog intervjua je pitanje šta su saveti za buduće preduzetnike, neko ko ima sličnu ideju. I tu možete da pročitate neke jako interesantne stvari. Definitivno topla preporuka da nedelju započnete sa intervjuima koji izlaze svakog ponedeljka, jer ćete u njima naći neku novu vrstu ideje i inspiracije. Ovo je otprilike sve što mogu da vam kažem u jednom kratkom webinaru o tome kako da posložite na papir svoju biznis ideju, uradite neku jednostavnu analizu. Kada smo pričali o istraživanjima tržišta, o anketama, o svemu tome, dovoljno je da publiku koju ste procenili kao vašu ciljnu, da odete na mesta na kojima se oni nalaze i napravite kratak upitnik sa njima. Dovoljan vam je jedan tablet ili jedna sveska gde ćete porazgovarati sa njima i zamoliti ih za neko vreme, uživo. A ukoliko vam je frka i ne želite to da radite uživo, svakako možete to da uradite online i da zamolite da odvoje 3, 5, 7 minuta da popune neke stvari koje su vama važne. Možete ostaviti mogućnost recimo da ostave e-mail adresu ako žele da osvoje neku nagradu, voucher za vaše proizvode ili za neke proizvode koji su njima interesantni i da onda za one koji su vam napisali nešto interesantno u samim odgovorima, u samom istraživanju, možda zakažete Zoom ili kafu i popričate uživo i dobijete dubinsku informaciju i dubinski feedback. Svaka od stvari o kojima sam vam pričao može mnogo detaljnije da se razradi nego što sam ja to uradio do sada. Ali ovo je, mislim, dobar početak i hteo sam ovo da uradimo pre Nove godine zato što ćemo sada imati jedan period u kome ćemo imati priliku da se malo odborimo, da malo razmislimo o svemu i možda će vam se roditi neka ideja. Pa ako se rodi, a imate malo vremena, probajte da je uobličite u nešto što može da se testira. Kad prođete ove korake kroz koje smo ovde prošli, kada vidite kako to izgleda, možete relativno lako da donesete odluku da li to za vas ima smisla da probate dalje. I taj početak dalje, kažem, može da bude takav da ispoštujete pravila iz Eric Riceovog Lean Startup priručnika, odnosno da pravite nešto što je minimum viable product. Šta znači minimum viable product? Dakle, najmanji proizvod koji sadrži ključne funkcionalnosti cele priče. Ako je vaš sok toliko fantastičan, ne mora sa početak da bude u savršenoj ambalaži sa savršenom etiketom, može da bude nešto vrlo jednostavno na osnovu čega ćete dobiti feedback da li je ok ili nije. Onda će vam ljudi reći pa ćete u narednoj fazi dobiti možda priliku za neka unapređenja. Svakako, mislim da je sasvim ok da ka publici iskomunicirate da je nešto rad u razvoju, ali da je isto tako savršeno bezbedno i mogu da probaju da nije u tom smislu rizično. Nadam se da vas nisam obeshrabrio, mislim da ništa od ovoga nije teško i ono što često kažem ljudima, ako neka ideja koju imate nema smisla za mene ili za nekog sa kim pričate, ali nakon tog razgovora i dalje ima smisla za vas, ne postoji nijedan razlog da ne pokušate. Ako vam je dovoljno važno, možda učinite da nemoguće postane moguće. Hvala vam na pažnji, želim vam sve najbolje i želim vam srećne novogodišnje i božićne praznike, a mi se vidimo ponovo u nekom narednom webinaru.